svima ljudi, Anes ovdje. Samo želim da vam najavim da mi je žao što ne mogu snimati danas Minecraft jer mi previše mi šteka zbog Bandicama, tako da vidite i miš mi malo počeo štekat. Tako da ne može mi jer Bandicam je loš za snimanje. I zato što mu je loš Minecraft. Da, tu je i moj drug Minel, pokušali smo to da popravimo malo, ali nismo mogli, tako da baš mi je žao ekipa, ali ne možemo da napravimo to. Ili možemo to naći preko YouTube-a, kao što smo htjeli. Nešto smo brkali u opcijama. Je li tako mi dale? Kaže da. I tako da, molim, izvinjavam se, baš se izvinjavam. I ako uspijemo neki novi kanal za snimanje skriti, to ćemo uraditi. I ljudi, kao što sam obećao, imat ćemo Minecraft preživljavanje. Bićemo u GTA 3 policajci, bolničari, vatrogasci. I snimat ćemo kanter, kako se surfuje i tako to. I to bi bilo to što će ove isprike. Nadam se da niste ljuti na mene. Imate jedan veliki pozdrav.